Dobar dan i ove nedelje gledate Tri tačke danas u emisiji. Malo o džezu i o jednom sjajnom instrumentu, o umetničkoj muzici, o jednom izuzetno važnom fakultetu i nauci koje slave 80 godina u Srbiji ove godine, a i o Beatlesima. Čućete za nekoliko trenutaka. Imamo danas jednu izuzetno zanimljivu temu. Mislim da će najpre zanimati ljude mojih godina i malo starije, zato što prosto prirodom stvari znaju više, ali za znatiželjne mlade ljude, a ima ih, koji vole da zagrebu po fenomenima prošlosti, koji su ostavili velikog traga i dan danas inspirišu mnoge, a i žive, boga mi, još uvek su prisutni, iako ne i dalje aktuelni na dnevnom nivou, vrlo su važni. Pričat ćemo o Beatlesima. Moj gost je profesor Fakulteta dramskih umetnosti u Beogradu, Aleksandar Janković, koji o Beatlesima zna verovatno više od svih nas zajedno, zato što ih je proučavao na jedan drugačiji način od samo muzičkog, već kao kulturni fenomen, a tome i doktorirao. Ja vam želim dobar dan. Dobrodošli. Hvala. Beatlesi, pretpostavljam da su se prirodno nametnuli kao vaš izbor posle studija i svega, da ste i rasli uz tu muziku i mnogo toga znali. Ja nisam ono što se kaže njihova generacija, ali je prosto smo mi imali kontinuitet slušanja Beatlesa i nekako se to, kažem, i dok sam studirao dramaturgiju, pisaću drame i scenarija, nekako su mi Beatlesi bili čak i tu neka vrsta junaka i nekako, kada sam želao da akademizujem to svoje znanje, kada se pojavila ideja doktorata i daljeg predavanja na fakultetu, to je bila jedno jedino rešenje. E sad, da li bih to isto uradio, ne znam, pošto apsolutno nije uopšte komercijalna ideja u tom smislu, ali svakako sam dao neki, da kažem, dug svoje mladosti i večitoj ljubavi muzici Beatlesa i rock'n'rolla uopšte. Da, ima ljudi u svetu koji su doktorirali na Beatlesima, ali mahom su se bavili njihovim muzičkim opusom. Vi ste tome pristupili na jedan mnogo širi način. Ja sam u kontekstu popularne kulture sa posebnim akcentom na njihove filmove, jer se niko nije toliko bavio, bar naučno, njihovim filmovima, to je s filmovima pet filmova koliko imaju, što televizijskih, što bioskopskih, koji su realno su se snimali između 64. i 70. I tu sam dao jednu, da kažem, dubinsku analizu, kako to već volimo da kažemo, i na neki način sam stvarao i udžbenik za predmet koji takođe predajem na Fakultetu dramskih popularna kultura. Tako da, ako ništa, na neki način pokušam da inspirišem svoje studente, da kažem da sam ja akademizovao dve stvari koje sam najviše na svetu volao, to su film i rock'n'roll. Tako da to možete, ali je, mislim, kako kažem, put je poprilično dug i krivud. Da, uticaj je strašno važna stvar od uvek bila i sada ima mnogo uticajnih ljudi, međutim, prosto kako se svet razvije i kako se razne profesije i umetnosti razvijaju, politika na kraju, sve se omasovljava. Sad ima mnogo uticajnih ljudi, sad su razne zvezde uticajne i manje zvezde su uticajne, međutim, oni su bili praktično jedni i jedini. Imali su konkurenciju u dva, tri benda, doneli su svež neki novi vetar i energiju i novu muziku. Ono što je zanimljivo je da je diskografska karijera Beatlesa traje samo 7 godina, nepunih 7 godina, što je neverovatno snimiti 13 albuma i obeležiti, ne samo obeležiti, nego zaista napraviti jedan opus koji dan danas toliko relevantan. I danas kad vidite neke bendove koji prave po 5-6 godina pauze između, kako se zove, albuma i koncerata, prosto je neverovatno ta razlika onda i sada. A s druge strane, 60. su bile pravo vreme za bend kao što su Beatlesi, prvo što su na kraju krajeva i prvi bend koji su imali potpunu kreativnu kontrolu zahvaljujući tom komercijalnom inputu koji su imali do 65. 6. 7. A s druge strane, kažem, je to toliko jedno turbulentno vreme koje je donalo toliko oslobađanja
da je malte ne smo mi kroz Beatles-e prošli crnog belog u neku vrstu tehnikolora i neke socijalne slobode, polne, seksualne, rasne i to je toliko bilo i tematski bitno, a i kažem, Beatles-e su dali savršen soundtrack za sve to što se dešavalo, jer jednostavno baveći se i osim tim nekih ljubavnim temama, imate i flagrantne političke teme i razne druge stvari koje se uklapaju u kontekst. Danas, nažalost, ili na sreću, prosto takva vremena, nisu više takve vremene. Da, ja se sećam kad smo mi bili klinci, bilo je Beatlesi ili Stonesi. Mislim, da. Nisu oni baš muzika našeg vremena, ali su bili jako da. Važni kad smo mi bili deca. I kao, moraš, ako voliš Beatlesa, onda ne, Stonesi. Ako je, i kao, Stonesi su uvek bili loši momci, a Beatlesi su kao bili dobri momci. Da. A da li je to u stvari zaista bilo tako? Pa, da, jednostavno to je taj stereotip koji je zanimljiv, jeste kao fenomen, međutim, apsolutno nije tako. Beatlesi su imali taj neki kratak konsenzus roditelja i dece početkom njihove karijere, kada su se oblačili u odela, lepo češljali i tako dalje, međutim, vrlo brzo su postali bezobrazni i taj konsenzus se svakako razbio, ali mislim da i nije adekvatno porediti, jer jednostavno, kažem, Rolling Stones jesu možda najveći rock'n'roll band, ali su Beatlesi transcendencija toga i prosto su kao najvažniji fenomen koji je iznedrila popularna kultura. E sad, jako je bitno što su Beatlesi jedan od retkih bendova koji su umeli da traju baš koliko treba da traju. Nisu se razvukli, njihova muzika zajednička ne bi možda zvučala toliko važno da su ostali zajedno, što posle možemo da vidimo u njihovim solo karijerama. Ali mislim da je upravo taj značaj koji su i posebice i Lennon i McCartney i na kraju Harrison i Ringo Starr, koji danas kakav simbol predstavljaju, da to je jedan, kažem, apsolutno deo kulture kao takve. Znači, ne samo popularne kulture, nego i kulture. Je li imate utisak ovako kad sagledate sve što su oni uradili, a mnogo toga znate, da su oni mogli bukvalno šta su hteli? Da, to je sad... Je li ih neko sputavao u nečemu? Mislite u muzičkom smislu? Ne, mislim njih kao uticajne momke. Pa ne, meni je zanimljivo da kad sad pogledate, pošto svi kažemo Yoko je rasturila Beatles, Yoko je na kraju krajeva bila jedina bitna, kažem, jedina potreba relevantna za život Johna Lennona, znači bilo ko drugi ne bi mogao da kanališe to što je on zaista hteo. I od kad se pojavila Yoko Ono u životu Johna Lennona, njen uticaj je neshvatljiv na samog Johna Lennona i po pesmi Imagine, koja je neka vrsta komunističke himne, jedna od najpoznatijih pesama, pa sve do samog kraja života, mislim da jednostavno to što mi nju optužujemo, da se i vratimo na to, da kažemo da je John Lennon živeo u porodici sa ženama, uticajnim ženama, i tražio je i majku i suprugu i dobio je Yoko Ono. Nasuprot Paul McCartney, koji je, kako kažem, takođe bio. Jako zanimljiv podatak da je John Lennon bio jedini iz srednje klase, ostale su bili radnička klasa. I onda je upravo taj njihov put fine dece iz radničke klase, koji su postigli toliko, opet postali simbol za sve ove ostale bendove koje su se pojavile upravo iz radničke klase, i na kraju krajeva i rock'n'roll kakav danas poznajemo potiče i ističe u stvari iz cele te priče koje su postavljene 60. godine. Da. A iz ovoga što ste sad rekli, onda stičem utisak da mislite da John Lennon, na primer, ne bi isporučio sve što jeste, ne bi uradio sve što jeste da se nije ona u odsudnom trenutku pojavila, da ga je ona držala nekako. Pojavio se skoro jedan jako zanimljiv dokumentarac gde su pričali o Imagine, pesmi Imagine. I naštim sam Lennon 80. par dana pre nego što je ubijen, rekao, Imagine je apsolutno jedino Yoko. Ja sam bio mnogo mačistički nastrojen i bio sam sebičan i želao sam sve to da pripojim sebi. Međutim, kad je već svoje 40. godine doživio jednu vrstu zrelosti i smirio duše, uspeo da kaže, to je Yoko, to nisam ja. Znači, ona je žena koja je njega apsolutno inspirisala da postigne to što je postigao i u Beatlesima od 68. do prerane smrti 80. godine. Pa dobro, je li ona bila kolac razdora na kraju? Pa gledajte, kad imate četiri momka koji su navikli da rade zajedno i onda ovaj jedan dovede, što bi rekli Bosanci, trebu, da tu bude sve vreme i da spavaju zajedno u studiju, tu apsolutno se dinamika poremetila na svakom smislu.
Da. Ovih dana će se pojaviti jedan vrlo zanimljiv film krajem meseca koji se zove Yesterday. Da. Ste vi gledali već taj film? Ja sam šticam okolnosti gledao taj film, da. I mogu da kažem upravo da se vratim na vaše prvo pitanje, to je kako film je više, kako da kažem, fokusiran na ovo vreme i kako današnji mladi treba da percipiraju muziku Beatlesa. Znači, mislim da mi malo stariji ćemo biti zbunjeni ovim filmom, obzirom da je jedan od glavnih likova Ed Sheeran u ulozi Ed Sheerana, a ja verujem da pripadam generaciji koja nije baš najjasnije ko je Ed Sheeran i zašto je on toliko bitan. I onda mislim da, da mladi koji traže sebe u muzičkom smislu, da će upravo kroz Eda Sheerana, sticam najčudnijih spleta okolnosti, uspeti da shvate koliko su Beatlesi relevantni i možda na neki način uspeti da, to jest naći sve te pesme i ponovo ih reafirmisati, pošto čini mi se, kažem, u svetu koje mi živimo, apsolutno su Beatlesi dalje nepremostivi, ali mislim da danas za mlade nisu toliko relevantni. E, ovaj film radi upravo na tome da muziku Beatlesa predstavi kao jednu, ono, opšte mesto, opštu temu, opštu kulturu, ali da mi se čini da milenijalci i kasnije to ne shvataju. Da su Beatlesi i dalje neki artefakt nečega što su slušali njihovi baka i deka. Mm-hmm. A o čemu se radi u filmu? To je igrani film? To je igrani film koji je scenariju radio Richard Curtis, jedan od najpopularnijih scenarista britanskih, koji je napravio Četiri venčanja i sahrana, Notting Hill, koji su naši divni distributeri preveli kao Ja u ljubav verujem. Love Actually, naravno. I Danny Boyle je režirao kao najveći britanski reditelj današnjice. Meni se to čini malo trapavije za našu generaciju, ali dalje mislim da je idealno za mlade. Da jednostavno mislim da u ovoj celoj ideji da sad posmatramo biopike velikih zvezda, kao što je pred svega Freddie Mercury, Elton John, sprema se za Davida Bowie. Da je ovo možda jako dobro polaziš reždan da se utvrdi jedan potpuno novi trend, jer očigledno niko nije očekivao da će Bohemian Rhapsody da bude toliko isplativ film i da se opet ljudi koji, na primjer, evo Elton John, konkretno film Rocketman, Elton John nikada nije u ovoj zemlji nešto pretjerano mnogo značio. Međutim, sad postavlja se da smo počeli da tražimo ove neke stare, bitne, relevantne stvari koje Elton John znači u Americi i u Britaniji. Tako da mi se čini da jeste da je predstavlja tu taj neki novi, moderni, savremeni pristup nečemu što mi smatramo za. Da je uvek bio deo našeg života, da smo dobili, što se kaže, kad smo se rodili, preinstaliranu verziju svih pesama Beatlesa. Tako da je jako bitno da u ovom vremenu, kada rock and roll uopšte ne znači više mladima, da se možda vrati na sam početak i da shvate da je tu bilo i heavy metala i panka, pre heavy metala i panka, ali i ovih drugih stvari. Da, ali vidite, kada pominjete povratak na početak, sve vreme razmišljam što ste rekli, ja ne shvatam, ta sam generacija, ne shvatam što je Ed Sheeran toliko bitan, ali možda je Ed Sheeran baš taj povratak, da je on personifikacija tog povratka na početak, jer je on toliko jedan običan, jednostavan dečko, čist, bez ikakvih svetlećih efekata i šljokica. To je čovek koji je napunio 3-4 Wembleya sam sa gitarom. To ne može, ako nema uticaj jako velik. Ja imam prijateljicu koja je ćerka obožavala Eda Sheerana i kupili su 16 meseci ranije kartu za koncert u Beču. To je za nas potpuno nezamislivo. To vi kupujete dva dana unapred kartu za koncert, ovo da. Sad. Da, ali možda je upravo on taj povratak na početak. Da. Povratak jednostavnosti i nekoj čistoj pesmi. Da. Čistim nekim vrednostima. Koliko sam čula, radnja filma je dosta interesantna, ako možemo u par crta da čujemo, ako znači, smemo. Zahvaljujući, ili kako kažem, sticam okolnosti, sunčane pege naprave neki glič na svetu i svet zastane, pa ponovo krene, a naš junak u tom trenutku doživi laku saobraćajnu nesreću i budi se u svetu koji ne zna šta su Beatlesi. On zna, ali ceo svet ne zna, jer su te sunčeve pege napravile nešto. I ne samo Beatlesi, nego i Coca-Cola, pošto svi piju samo Pepsi Colu, i niko ne zna šta su cigarete, što je opet jako zanimljivo. Tako da je film funkcioniše kao jedna univerzalna komedija i pored tog
odnosa prema Beatlesima. Obrisala sećanja za bitne univerzalne stvari. Da, da, otprilike. I onda on šta treba da ima misiju da... Ne, on je shvatio da niko ne zna te pesme i onda on se ponaša kao zvezda koja je te pesme snimila i predstavila kao svoje. I sad on ima tu neku Dostojevski dilemu, da li treba da kažem da je to izmišljeno ili nije izmišljeno, i tako da to ima taj komedijaški otklon, ali u suštini jedna ono dubavno pismo rock'n'rollu i Beatles. Da, Paramount film nam predstavlja od 27. juna u domaćim bioskopima film Yesterday. Čuli ste otprilike o čemu se radi, bit će to više nego zabavno. A vas moram da pitam, da se vratim na ono što ste vi i čemu ste posvetili jedan veliki deo svog života, a to opet jesu Beatlesi, koje ste odabrali za svoj doktorat. Vi ste godinama jedini, ne samo u Srbiji, nego uopšte... Mirić Vukašinović i ja smo jedini doktori za rock'n'roll. Ako hoćete to da me pitate, šalim se. Ne, ali vi ste jedini uopšte na Balkanu, ja mislim, koji se pozabavi ovom temom na taj način. Za muzikološke teme ima još. Da. Ali čini mi se za ove pop kulturne teme, koliko ja znam, da sam jedini. Evo sad, pošto radite s mladim generacijama na Fakultetu dramskih umetnosti, svake godine novi ljudi stižu, koliko njih to zanima i u direktnom kontaktu? Mnogo manje nego što sam očekivao. Znači, da ne umeju da ih nabroje, pa do već nekih. Ja gledam da im pustim, obzirom da predam istoriju filma Hard Day's Night kao jedan važan film, kako je novi talas postao komercijalan baš preko Beatlesa i tog filma. Međutim, pitanje na testu je nabroj sve na turščiki iz filma Hard Day's Night i onda krene John Harrison, Paul Macmillan i već tako dalje. Tako da postoje deca, fina deca koji Beatles i dalje obožavaju, znaju, ali to je možda 5-8%. A dobro, to jeste generacijska stvar i to jeste normalno, ali kad su neke stvari univerzalno bitne, trebalo bi da se izučavaju i lepo je podsjećati se na njih. Evo i Svet kinematografije je na svoj način u 21. veku sad napravio jedan omaž njima i kroz ovaj film. Hvala što ste bili moj gost danas. Baš zanimljiva tema, a film čekamo još koji dan, pa ćemo da se vidimo u bioskopu. Postoji jedan instrument koji viđate svaki dan, bilo da uživo slušate neki bend ili da gledate na televiziji, jedan je od osnovnih rock instrumenata, a čini mi se da o njemu znamo najmanje. Jedna od misija ove emisije je da ispravlja neke stvari koje su nepravedno zapostavljene, a mislim da u ovom slučaju to jeste tema. Radi se o bas gitari, jednom božanstvenom instrumentu bez kojeg nijedna pesma ne bi zvučalo onako kako zvuči, bez obzira da li iz nekih prošlih vremena ili iz ovih novih, naravno ne računam ove nove trendove, autotunove i to sve, nego muziku. I zato želim da jedan izuzetan basista koji najveći deo svog života je posvetio muziciranju novom instrumentu kroz razne žanrove, najviše džez u zadnje vreme, priča vama danas malo o tome, ali i o putu koji on prošao. Rade Čeja Bulatović, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje vas našao. Divno je videti te posle dužeg vremena ovako na ekranima. Ti si sve ove godine u muzici, međutim, od kako si izašao iz nekih bendova u kojima si svirao, Džakartu smo nekako najviše znali. Da, Heroji, Plaki Pingvini, da. I to je neki period pre 20-30 već godina, kada si kao član popularnih bendova bio prisutan, a onda više nisi, osim za ljubitelje muzike. Sada si se vratio sa CD-om jednim, koje je, pretpostavljam, nešto na čemu si s puno ljubavi radio, pričat ćeš nam o tome, ali bih voljela prvo da pričamo o basu. Bas, eto, čak postoji neke šale, znaš, one karikature, pevač je kao glavni frajer, gitarista je ono isto. Najveći baje basista. Da, a basista je kao u drugom planu. A zašto je to tako? Pa dobro, zato što nije lid, zato što nije ispred... Zato što nije napred, on je pozadi, ali bas je bitan zato što drži, vezuje harmoniju i ritam. Dakle, on povezuje i uobličava celu tu strukturu i to pravi u stvari ceo zvuk. Skoro sam sa nekim razgovarao, kaže da sviraju bez basa nešto. I probali su da sviraju i to je katastrofa, pošto nema šta da veže ritam i one gitare. Bio je rock band jedan. I naravno, čim je došao bas, to se sve odmah napravilo kompaktnim
i to bila celina onako i to već odmah zvučilo bolje. Tako da je bas vrlo, vrlo bitan instrument. Bas je naravno vrlo bitan kao i svi drugi instrumenti, ali u stvari šta se dešava? To je deo ritam sekcije, kako neki zovu, u bendu, bubanj i bas. Oni drže ritam. Čak su i bubnjari nekako uvek više eksponirani od vas. Zbog mataranja onog. Da, i neverovatno, basisti su uvek neki ljudi tamo koji se zavuku i sa svojom bas gitarom imaju neki svoj odnos. A kažem, vezuju. Oni rade ono što se slabo primećuje, a u stvari povezuju, prave sve to koherentno. U stvari uobličavaju celu priču. U stvari najveći doprinos daju. Da. Sad, ono kad ljudi nešto znaju o rock bandu, znaju da je to kao ritam deo, bubanj i bas. Međutim, bas je jedan instrument na kome se izuzetno i muzicira. Dakle. I sviraju se fantastične melodije. I pretpostavljam da je džez u stvari najbolji poligon za dobro basistu. Svugde, u svakoj muzici bez basa nema. Dakle, da. to je ono aksion. Bas, pa onda može svašta. Ali mora da bude bas. Znači, upravo zbog tog pulsiranja, zbog to osnove harmonije i to. Dakle, da li je narodna, da li je džez, da li je pop, da li je etno neka, bilo kakva muzika, bas je stvarno tu, ono, zakonodavac, što se kaže. A ove što se tiče džeza, džez je u stvari, iz džeza je taj virtuozitet basa izašao. To, zato što su džez basisti prvi krenuli da prave od basa solo instrumenta. I tako u stvari bas došao do neke današnje popularnosti i u stvari postao ono baš instrument koji je u rangu sa svim ovim ostalim mainstream instrumentima. Na kome se sviraju i razne melodije, tako, vrlo raskošne. Tako, melodijski, harmonski, sasvim sve jedno. Jer bas danas može i da svira i melodiju i harmoniju. Dakle, tako da ono stvarno je unapređeno sviranje na basu tokom ovih decenija maksimalno. Tako smo došli do toga da recimo sad u ovoj modernoj rock muzici imamo više bendova u svetu, ne znam sad ima i kod nas, da su samo bubanj i bas i vokal. Da, ima to. Ili da bas recimo, potpuno da, gitaru izbacio. Da, nema, evo recimo ja na ovom CD-u nema gitarista. Nema gitarista. Ali sam isprogramirao par gitara, ono ima neke gitare koje zvuče kao gitare, ali to je programirano, nije pravo. Ali eto, to je ono. Ali dobro, i takva je muzika možda, nije za gitaroše baš nešto. Da. Ali ove jeste, mislim stvarno bas je ono postao vrlo, vrlo moćan instrument. Super, I basisti su postali vrlo važni muzičari, dakle ono, zapaženi i kompozitori i svirači. Pa da, ja u stvari ne znam nijednog muzičara da je osigurao svoje ruke na milione, osim onog, kako se zove, iz Level 42. Mark King, da. Da, on je još pre 30 godina. Da, velika zvezda, da, jeste. Je li ima neki gitarista da je osigurao svoje ruke na toliko? Ne, pa verovatno Clapton i društvo. da, verovatno. Mi smo daleko od toga, ali evo ti si pomenuo džez. To je nešto oko čega nekako najviše gravitira cela tvoja muzička karijera sve ove godine. Šta tebe baš u džezu najviše inspiriše? Pa upravo me to muziciranje inspiriše, u stvari ta rečenica, taj sklop i harmonski, melodijski, koji u stvari onako je najinspirativniji. To je u stvari jedna vrsta priče. E sad, naravno... Ko prepozna. Tako je. Da. Tako da je u stvari to ono što je mene uvuklo. Ja sam kao klinac, kad sam krenuo da sviram bas, ja sam počeo da slušam džez. Dakle, meni je on u početku bio... kao klinac slušam ja rock, Uriah Heep, Deep Purple i svašta. Ali kad sam čuo ove kako ljudi sviraju, od mene odmah to uvuklo to. Ali verovatno to je neka prirodna naklonost. Da. Pretpostavljam. Kada si počeo da sviraš bas? Počeo sam sa 14 godina. 13-14, tako. Kad sam završio. Samouk? Pa ne, počeo sam sam, ali pa sam upisao muzičku kod u Mokranjec kod Mališa Daškocija, kontrabas. I to je onako malo zanimljivo. Neprijemno mi je bio Koja, ja i Branko Marković, basist iz džez orkestra. Ne znam, možda znaš za Branko Marković, znaš Branko, svi znaju Branko. Tako da smo nas troje bili klas. Da. Pa koliko veze ima kontrabas sa električnim basom? Pa ima sve isto, samo što ono pride, što kaže. Sviraš nekad i to? Da imam kuće, sam malo nešto leđe bole, pa izbjegava. Ovo je lakše. Lakše mi da sedim. Da, to je priča. Da. Kako ti vidiš muzičku scenu koju posmatraš eto iz prikrajka, a na koju se sad vraćaš ovim CD-om? Šta ti se dopada, šta ti se ne dopada, šta te inspiriše, ko te inspiriše? Kod nas? Da. Pa inspirišu me ove moje kolege, dakle, ovi što ljudi što sviraju u ove moderne džezi, ovi stari, znači,
Ali mislim ovo rock pop, to je nešto slabo, to je nešto puklo potpuno. Mislim, za razliku od onih vremena, seća se ono 80-te, šta ja znam, to ovo danas nema veze s tim. Tako, ja ne znam, uopšte ne znam šta i da slušam, tu i nema šta da slušam. Da. Viš, to je sve otišlo u stvari u ovaj turbo folk, ili kako to zovu, ja ne znam, to je... Pa ne znam, to se to sad toliko pop, približilo, to sve se to sad zove pop. I da, i narodne muzike, nešto tako. Da. U stvari, to je neki ono, što kažu, ono, bliskoistočni prizvuk. Da. Pa u miksu sa nečim, ne znam, zapadnim, ovim, onim, 90-ih se zvao turbo folk, sad se zove pop. Da, je tako, to je pa pop. Pa čini da. Mi se. Da. Mada to je miks, to nije pravi pop, znači šta da. Je pop, mislim. Nije ni bitno. Da, na kraju kraja. Da, imao si promociju svog Very True CD-a sa svojim drugarima, koja je bila jako lepa i pretpostavljam da ćete vi muzicirati sad u tom sastavu nekom, da, jel? Da, ali čekam da se malo zavrti taj CD, malo da se to čuje, pročuje, malo i inostranstvu, pa onda kad to tako se malo ustali, onda u stvari da sednemo da što kažem, navežbamo program, pa da krenemo da sviramo, da malo pravimo to koncerte i ovde i u inostranstvu. Dakle. A, i u inostranstvu. Pa da, pa mislim, to je muzika univerzalna. Da. Mislim, može svugde, da. A za vas najmanji problem i veliko uživanje. I radujem se što smo rekli par reči o ovom instrumentu danas, a mislim da je super prilika da danas čujemo solo bas. Da, to retko čovek ima priliku da čuje da. Par Chainih bravura koje je odabrao za tri tačke na N1 danas. Da, sa zadovoljstvom, stvarno. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala i tebi što si mi pozvao. Godina ove godine slavi farmaceutski fakultet u Beogradu. To je za njih jedan veliki i značajan jubilej. Ako se sećate, najavljivali smo to i pričali o tome, zato što je u pitanju jedna izuzetno važna naučna disciplina, jedna važna struka koja je deo svakodnevice svakog od nas, a opet stvarno kad razmislimo, ne znamo o njima dovoljno, a njihov svet ne samo u naučnom smislu je vrlo zanimljiv. Mnogo toga se dešava ove godine u njihovom
njihovom svetu ovde kod nas, a moje gošće će vam danas pričati o tome. Gošće su mi profesor dr. Anđelija Malenović, prodekan za nastavu, i Jelena Manojlović, koja je specijalista farmacije i kustos u Muzeju farmacije. Mi smo već imali priliku da se družimo u ovoj emisiji, da pričamo o nekim vašim zanimljivim izložbama, tako da se već znamo. Dobar dan vam želim. Dobrodošli, čestitke na godišnjici. Vi ste deo, naravno, aktuelne generacije profesora i stručnjaka. Međutim, tih 80 godina mnogo toga se izdešavalo, ne samo u nauci, nego prosto i na vašem fakultetu. Kad se vrati film istorijski unazad, kako to izgleda? Hvala na pozivu. Pa, znate kako, mi smo jako ponosni na tih 80 godina i na tradiciju koju imamo i o kojoj ćemo se truditi da puno govorimo u ovom periodu i pre proslave jubileja i tokom proslave jubileja, i o kvalitetu koji smo za tih 80 godina zaista dostigli. Jubilej je značajan i za farmaceutski fakultet i Univerzitet u Beogradu, sve farmaceute, sve one koji rade u farmaceutskoj struci. Značajan je za one koji sarađuju sa farmaceutima u pružanju zdravstvene zaštite i naravno za naše pacijente, odnosno korisnike usluga zdravstvene zaštite. A muzej koji ste napravili je jedan jako važan deo ove proslave. Vi već radite, već ste imali vrlo zanimljive neke postavke, međutim ove godine to sve čini mi se intenzivirano. Jeste, muzej intenzivno radi, muzej je u sastavu fakulteta i sam fakultet je posjeduje zbirku preko 50 godina, kompleksnu zbirku, ali sada je ona rešenjem Ministarstva kulture, dakle, postala formalno pravno muzej, i sam fakultet, jedna tako velika naučno-obrazovna ustanova, je postala i subjekt u kulturi, što je onako možda neobično i možda ljudi ne mogu da povežu farmaciju i umetnost i kulturu, ali ako se vratimo istorijski unazad, vrlo lako ćemo uočiti da su farmaceuti uvek bili značajni nosioci društvenog razvoja u Srbiji. Ovo što ste nam doneli, delo je jako zanimljivo. Šta je ovo? To je katalog izložbe koja je završena, koja je bila postavljena u aprilu mesecu u Galeriji nauke i tehnike SANU. I to je izložba kojom smo započeli ciklus Velikani u farmaciji. Izložba je otvorila, započela zapravo niz događaja u jubileju, ali to je samo jedna u nizu od izložbi. Tom izložbom smo predstavili profesora Momčila Mokranjca, inače osnivača toksikološke hemije u Srbiji i prvog profesora toksikologije kod nas. Manje poznato javnosti je da je on u stvari sin Stevana Mokranjca, čuvenog kompozitora, i Marije, koja je rođena Predić. Dakle, iz takve dve čuvene porodice rodio se naš profesor Momčilo Mokranjac, koji je bio francuski đak, koji je dao izuzetan doprinos u razvoju ne samo toksikologije, nego generalno farmacije. Da. Šta se sve izučava kod vas na fakultetu? Mnogo je toga, više nego što mi znamo ovako. Pa u pravu ste, ima jako puno stvari. Za ovih 80 godina koliko postojimo, dosta smo se menjali. Što zbog promjena u sistemu visokog obrazovanja, što zbog zahteva koje nosi savremena struka farmaceutska. Ali ono što je karakteristično za nas 80 godina, to je da su potrebna vrlo široka i raznorodna znanja i jako puno veština da bi se posao farmaceuta obavljao na pravi način. Tako da od upoznavanja sa razvojem leka, sa proizvodnjom leka, puštanjem u promet, obezbeđenjem dostupnosti leka na tržištu, pa do onoga što naši pacijenti uglavnom vide, a to je izdavanje leka i savjetovanje vezano za terapiju, mi moramo na studijama da pokrijemo sve te aspekte i zaista je puno stvari koje naši studenti moraju da savladaju. Da, je li se status farmaceuta kroz vreme menjao i u svetu i kod nas? Ja ne znam, setim se sad, na primjer, nekih starih filmova gde je farmaceut jedan od najuglednijih građana, ima sudija, doktor, apotekar, farmaceut. Je li se nešto u modernom vremenu promenilo?
Pa, znate kako, farmaceuti od profesora Mokranjca, od Stevana Jakovljevića, pa do danas su vrlo često ljudi koji su multitalentovani, da tako kažem. I trudimo se i dan danas na fakultetu da se neguju sve te neke, sva ta različita interesovanja, jer mislim da to što puno vremena provodimo na fakultetu i mi studenti, jer je prosto i teorijska i praktična nastava jako zahtevna, budi u nama neku želju da radimo i neke van nastavne aktivnosti, tako da studenti u stvari dodatno sve te svoje želje i sva ta svoje interesovanja imaju mogućnosti da razvijaju i onda ih neminovno prenosi kasnije u struku. Da, šta ste vi proučavajući istoriju farmacije, do kakvog ste zaključka došli? Već sam napomenula da su oni bili nosioci društvenog razvoja, a i danas jesu. Možda možda u nekoj manjoj meri, ali znamo svi da su farmaceuti vrlo često bili osnivači Crvenog krsta u svojim mestima. Tu imamo primer Mikija Jankovića, apotekara iz Kragujevca, pa imamo čuvenog apotekara Mihajla Dušmanića iz Požarevca, koji je takođe bio i osnivač Crvenog krsta, jedno vreme predsjednik opštine, ali sve vreme je vodio svoju apoteku i bio uvek dostupan građanima. Tako da, ne samo to, i u umetničkom smislu takođe su farmaceuti bili jako aktivni, a i danas su aktivni. I danas, ako malo se više raspitamo, čućemo da je mnogo veliki broj farmaceuta i obrazovan u muzičkom smislu i u nekom drugom umetničkom smislu. Neko voli da slika, neko voli da piše, tako da ima... Kreativnost je uvek kreativnost. Je uvek, da. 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 Farmaceut, zapravo, oni s kojima mi imamo kontakte, na primjer u apotekama, oni su nekako kao produžena ruka lekara. Tako je. Mi se s njima konsultujemo čak i kad ne idemo kod lekara. Tako je. Znate kako, od negde sredine prošlog veka stvari u zdravstvenom sistemu su se dramatično promenile, jer razvoj tehnike i tehnologije neminovno doveo do ekspanzije u razvoju lekova i savremena farmakoterapija je postala vrlo komplikovana. Vrlo često imate pacijente kojima se propisuju lekovi, kojima lekari različitih specijalnosti propisuju lekove. Ti lekari međusobno ne komuniciraju. Da. I praktično farmaceut je jedini zdravstveni stručnjak koji ima uvid u kompletnu terapiju pacijenta. Da ne govorimo samo o medikaciji koju pacijenti primenjuju za različite kroz alternativne mogućnosti. I praktično taj razvoj kome mi svedočimo doveo je i do nekih, da kažemo, neželjenih događaja zbog interakcija između lekova, zbog interakcija sa tim supstancama koje se koriste u samomedikaciji, i praktično farmaceut je jedini koji je u mogućnosti da sve to sagleda i da pacijenta uputi na koji način da, kažemo, treba da primenjuje terapiju i šta bi trebalo ili ne bi trebalo da radi. I zaista pacijenti, mislim da imaju poverenje u farmaceute i da su spremni da saslušaju te savete i da sagledavaju na pravi način koju mi ulogu u zdravstvenom sistemu imamo. Šta biste vi kao farmaceutkinje rekle sada ljudima koji ne vole hemiju, kako ljudi to zovu? Sve je, čini mi se, jači trend i u svetu postoji cijela jedna struja ljudi koji ne vole to, koji traže neke alternativne načine. Vaš pristup je naučni i potpuno drugačiji, kao i lekara. Šta biste vi njima rekli? Da ti pristupi koje pokušavaju da primenjuju ili ih preporučuju su vrlo opasni. Jer, znate kako, čak i o tim alternativnim pristupima morate mnogo da znate i da ih primenjujete na pravi način, jer sve ono što nije naučno zasnovano može da bude jako opasno. Ili još što je opasnije, da se kombinuju lekovi, odnosno farmakoterapija, sa tim nekim alternativnim pristupima. Često svedočimo situacijama koje su imale neželjene ili fatalne ishode upravo zato što se nisu slušali pravi saveti i nije se
terapiji pristupalo na pravi način, jer lekovi su, ne postoji ni jedan bezbedan lek, da budemo bezopasan lek, ne bezbedan nego bezopasan. Jer čak i ono što se kao prirodni lek primenjuje, mora se voditi računa kako se primenjuje. Tako da nikada zaista ne treba mimo saveta nekog edukovanog stručnjaka bilo šta samovoljno primenjivati. Da, naravno. To i znamo, ali vrlo često i radimo, nego moram da pitam. Ali za, najbolje je pitati farmaceuta. Pa, znate kako, često se svedočimo situacijama gde pacijenti usled tempa života, koji nam je svima nametnut, budu nezadovoljni činjenicom da moraju i tako neke lekove, kako oni kažu, potpuno bezopasne, kao što je, na primjer, aspirin, da sačekaju da ga farmaceut izda. Opet ću reći, ne postoji ni jedan bezopasan lek, pa taj, čak i taj aspirin, za koji svi smatramo da ga možemo popiti bez ikakve opasnosti, nije nešto što je tek tako. Tako da morate voditi računa čak i kada pijete čaj od kamilice ukoliko imate neke zdravstvene probleme. Bože, dakle, ovo prvi put čujem. Čaj, najnežniji dakle, čaj od kamilice, dakle, od najnežnijeg cvetića. Tako je. Ko ne sme da pije čaj od kamilice? Pa recimo ukoliko imate nekih srčanih problema, morate da vodite računa kako kombinujete određene čajeve. Za sve pitati stručnjake, to je ono na što apelujemo uvek i što svi znamo, ali kažem često kršimo, ali moramo se setiti da može da nas ugrozi ozbiljno. Farmacija je nešto bez čega nas ne bi bilo ovde, bez čega naš životni vek ne bi bio ovoliki koliki jeste. Farmacija je mnogo toga promenila u našim životima. Evo da se vratimo malo i na istoriju i na ono čime se vi bavite u ovoj godini jubileja vašeg. Šta još možemo da očekujemo? Da, u godini jubileja, pre svega, da se samo nadovežem na ovu temu prethodno, da i za to se pripremamo za sledeću godinu, znači jednu veliku izložbu u saradnji sa dva nacionalna muzeja. Reći ću samo radni naziv izložbe, Tanka linija. A sad sve ostalo ćete čuti kad dođe vreme. I verujem da će biti izuzetno zanimljiva, onako malo intrigantna, tako da će svako želeti da, da obiđe takvu jednu izložbu i da nauči nešto novo. A u godini jubileja nastavljamo naš ciklus Velikani u farmaciji, gde ćemo na jesen predstaviti još dva velikana za nas izuzetno značajna, pre svega profesora Stevana Jakovljevića, koji je javnosti češće poznat kao književnik i kao pisac srpske trilogije i akademike za književnost. Inače, on je prvi profesor botanike na našem fakultetu i prvi starešina tog osnovanog farmaceutskog odseka na medicinskom fakultetu, kada je to se desilo 24. oktobra 1939. godine, kada je taj odsek počeo sa radom. Pored njega predstavljamo i profesora Jovana Tucakova, takođe akademika za etnomedicinu, a kod nas prvog profesora i osnivača katedre za farmakognoziju i osnivača instituta za proučavanje lekovitog bilja, dr. Josif Pančić, instituta koji je nama svima dobro poznat, svi koji volimo te alternativne ili komplementarne metode, tradicionalne biljne lekove, eto, poznat nam je institut. Dakle, niz aktivnosti imamo, ali to nije sve. Mi, muzej onako radi punom parom da dostigne sve ono što je do sada propustio, pa imamo i jedan projekat sa Mađarskim kulturnim centrom i nakon jubileja neće sve stati, nego će se dogoditi još jedna izložba upravo u Mađarskom kulturnom centru, gde ćemo predstaviti jednu apoteku. Opet ćete biti obavešteni na vreme. To će biti jedna interaktivna izložba gde će posetioci moći da se upoznaju sa jednom apotekom iz nekog perioda Austro-Ugarske. Znači, selimo apoteku iz Vršca, odnosno radimo restauraciju nameštaja koji se nalazi kod nas u apoteci, a koji je bio vlasništvo mađarskog apotekara u Vršcu za vreme Austro-Ugarske i predstavit ćemo je onako na onaj način kako je to nekada izgledalo.
živa aktivnost na farmaceutskom fakultetu u Beogradu, 80. godina im je jubileja, nego samo da mi budemo fair i da kad pomislimo na farmaciju, kad pomislimo na farmaceute i apotekare, ne pomislimo samo na ljude koje srećemo u apotekama i od kojih kupujemo lekove. Ne, mi ne kupujemo te lekove i ne dobijamo te lekove, mi pričamo sa ozbiljnim stručnicima i s ljudima koji se bave ozbiljnom naukom, a o istoriji te nauke, eto, moći ćete ako se uputite malo više da saznate i kroz ceo ovaj niz događaja. I hvala vam, čestitke još jednom. Hvala. Ja bih samo na kraju želela da pozovem sve naše kolege, diplomirane farmaceute i sve prijatelji i saradnike farmaceutskog fakulteta da nam se pridruže u proslavi jubileja. Zato što ćemo, pored priče o tradiciji i kvalitetu koju sada imamo, pokrenuti vrlo široku diskusiju o budućnosti koju želimo da, i o ciljevima koje želimo da dostignemo. Tako da su dobrodošli da nam se jave sa svim svojim idejama, mogu da nas kontaktiraju, da prate aktivnosti preko sajta fakulteta, preko društvenih mreža. Oni koji nisu aktivni na društvenim mrežama, kao ja što nisam recimo, mogu kontaktirati članove uprave preko maila ili direktno telefonom. Vrlo rado ćemo saslušati sve ideje. Odlično, hvala vam mnogo na vremenu i srećan rođendan. Hvala puno, hvala na pozivu. Muzički snovi letnje noći, festival Art Link koji se bavi mladim talentima vrlo predano već neko vreme, održava se od 12. juna do 1. jula ove godine na više punktova u Beogradu i u Novom Sadu. Biće drugačiji nego do sada, čućete danas kako. Ali ono što je najvažnije što Art Link čini upravo posebnim jeste taj fokus na mlade ljude i na neke prilike koje oni dobijaju u svom mladom umetničkom životu koji je tek u cvatu. Moja gošća danas je Jovanka Višekruna Janković, koja je osnovala i koja je umetnička direktorka ovog festivala. Ja vam želim dobar dan. Dobar dan. Eto, znam da je gužva ovih dana, ali lepa je to gužva u vašem poslu. Kada je muzika u pitanju i kada su tu deca i mladi, onda je to uvek lepo i da vam neku posebnu energiju. Da, pretpostavljam da kada krenu stvari, bez obzira što to je jedan intenzivan period koji traje više od dve nedelje, opet je to jedan lakši deo priče, jer tu sad dolazi uživanje kao glavni imperativ. Ono sve što se dešava preko godine jeste organizacija koja je sigurno glomazna, to ćete nam pričati posle. Ali šta se dešava ove godine, šta će biti drugačije? Ove godine prvi put pravimo festival u junu, mesecu muzike, s obzirom da smo do sada svake godine proslavljali taj Svetski dan muzike koncertima na otvorenom, sada smo rešili da ceo festival posvetimo u stvari proslavi tog meseca muzike i da pokušamo da oživimo neke nove gradske prostore. Tako da ove godine prvi put radimo koncerte u novo otvorenom Narodnom muzeju, gde će biti i otvaranje, potom u Muzeju grada, u Konaku Kneginje Ljubice, u Legatu Lubarde, gde smo prošle godine na otvorenom u dvorištu pravili taj divan koncert povodom Svetskog dana muzike. Ove godine idemo i u Novi Sad, s obzirom da je naš partner Muzička omladina Novog Sada i Nomus Festival. Mi smo svi zajedno članovi Srpske asocijacije festivala, koja je takva jel, članica Evropske asocijacije festivala, pa da obeležimo malo i ovu godinu omladinsku prestonicu kulture i da se nekako prikažemo i toj publici u Novom Sadu. Tako da zatvoramo u stvari u Novom Sadu 1. jula koncertom u sinagogi, tom noći klavira. Divno. Ko učestvuje sve ove godine? Šta se sve dešavalo ovih prethodnih dana? Ove godine imamo nekoliko stvarno velikih zvezda u usponu evropske muzičke scene. Nekako ove godine imamo više pijanista, do sada to nije bio slučaj, nekako smo imali uvek mnogo više gudača, s obzirom da je praksa na festivalu da oformimo taj omladinski orkestar festivalski koji je uvek regionalnog karaktera, s obzirom da ne zovemo samo mlade muzičare iz Srbije, nego i mlade muzičare sa Balkana, koji onda imaju priliku da rade sa tim evropskim mentorima, poznatim evropskim imenima. To su ranije bili Ištvan Varda i mnogi drugi, mislim on kao jedan od najboljih čelista na svetu, njega prvog ističem, ali svakako i naš Stefan Milenković koji je pre dve godine otvorio festival.
Ove godine, kažem, imamo više pijanista. Prošle godine smo počeli sa Noći klavira, sa dvoje francuskih pijanista. Ove godine zatvaramo. Imamo sjajnog izraelskog pijanistu, Adik Neuhaus, koji je četvrta generacija najčuvenije pijanističke porodice Neuhaus. Oni su stvarno izuzetno čuveni i poznati i on je jedan neverovatan talent sa svojih 22 godine, on već ima zavidnu karijeru. On će nastupati u sinagogi, zatim jedan od najboljih mađarskih pijanista ove godine, Zoltan Fehervari, i jedna poljska pijanistkinja koja je dobila prošle godine drugu nagradu na Chopinovom takmičenju u sviranju na starim instrumentima, oni su to uveli skoro, Aleksandra Švigut. To su nam sve umetnici koje nam dovode naši partneri. Recimo u Poljskoj nam je partner festival Beethovena koji vodi supruga čuvenog kompozitora Pendereckog. Tako da mi u stvari kroz saradnju sa tim sličnim institucijama i festivalima iz Evrope pravimo tu razmenu i to u stvari jeste cilj bio da svi zajedno napravimo tu jednu platformu za mlade talente i da im pružimo priliku da oni nastupaju u toj jednoj mreži festivala, na mreži festivala, tako da će ovi naši talenti iz Srbije nastupati u avgustu na tom čuvenom Kapoš festu koji vodi Ištvan Varda i, kao što sam rekla, taj naš najbolji čelista evropski. I eto, to su sve nekako neke veze, ja sam se sad mnogo raspričala, ali u svakom slučaju lepo je što je to jedno druženje umetnika i festivala i jedna razmena i programi koji se šetaju i selent, koji nisu samo na jednom mestu, to jest ovde u Beogradu. To je za te mlade ljude nešto što svakako nema cenu, ne samo kao nešto što će pamtiti, nego jednostavno upoznaju kolege, kreću se malo, otvaraju neke nove vidike, ali vraćam se na ono što sam vas pitala malo pre, sigurno da organizacija tako nečega uopšte nije jednostavna, koliko god da su svi raspoloženi, koliko god da je sve to lepo, sigurno mora mnogo toga da se uradi, da je potrebno regrutovati neke ljude dobre volje koji će da pomognu. Da, ovo je, sve ovo što se sada događa je u stvari rezultat jednog dugogodišnjeg rada. Od osnivanja Artlinka od 2004. to je znači 15 godina ulaganja u izgradnju partnerstava, u izgradnju nekih odnosa sa drugim institucijama i umetnicima. I ovo je pre svega za mene značajno ukazano poverenje mojih kolega umetnika koji su došli ovde i koji rade sa nama pod uslovima koji su mnogo povoljniji, mislim, nego što su to recimo neki drugi uslovi koji oni imaju na drugim mestima. Ja sam na neki način srećna jer su oni svi kroz svoje nastupe na neki način i donirali ovaj festival time što su svoje honorare spustili na minimum, time što su uvek spremni da pomognu mladim umetnicima iz Srbije i da nastupaju zajedno sa njima. Tako da će svaki taj umetnik koji dođe nastupati sa jednim mladim umetnikom iz Srbije ili iz regiona i time mu dati jednu novu šansu to mnogo znači tim našim umetnicima. Da ne kažem da će tu biti i radionice i majstorski kursevi jednog od najboljih fagotista danas, a to je Đorđo Mandolezi koji nam je već treći put ovde. Tako da pomoć, naravno, pomoći nikad nije dovoljno. Ja ovde mogu da pre svega kažem da ta pomoć najviše dolazi iz sektora, a podrška finansijska je iskreno vrlo simbolična. Ja se divim i sebi i svom timu kako uopšte uspevamo da sve ovo napravimo pod ovakvim uslovima koji nisu ni malo sjajni. Naravno, tu je podrška naših, kažem, festivala, partnera, Evropske asocijacije festivala, tu je mala pomoć i delegacije Evropske unije i naravno strane ove ambasade kojima je stalo da predstave svoje umetnike. Oni naravno nađu način da na neki način kroz svoja ministarstva kulture ili kroz svoje neke fondacije podrže dolazak svojih mladih umetnika jer shvataju koliko je važno pružiti mogućnosti i promovisati svoje umetnike van granice zemlje. Tako da to je ono što i mi radimo, jel, kad god možemo, i eto, ja se iskreno nadam da će u budućnosti biti više podrške i više sluha za ovakve stvari od strane nekih naših nadležnih institucija. Pa to bi bilo zgodno. Da, to bi uvek bilo zgodno, da. Čim postojite 15 godina, vi ste sad
jedno ozbiljno ime, jedna institucija, ali je jasno iz ovoga što ste rekli da je to posao za godinu dana. Vi sad, čim završi se festival ovog leta, vi sigurno krećete u bitku za sledeći. Pa znate kako, nije festival jedina aktivnost koju Artlink radi. Pre svega mi cele godine imamo neke aktivnosti i cele godine su naša vrata otvorena za mlade talente i mi tokom cele godine imamo i neke koncerte i nastupe i gostovanja, učešća aktivna na tim evropskim festivalskim samitima, kao što je bilo sada skoro u aprilu u Lisabonu, jedan veliki festivalski samit u organizaciji Estoril festivala iz Portugala i Evropske asocijacije festivala, gde sam ja eto imala priliku da prvi put otvorim tu evropsku sezonu predstavljanja mladih talenata time što sam dovela mladu umetnicu iz Srbije. To je violiniskinja Una Stanić, koji je dobitnik naše nagrade, najperspektivniji mladi umetnik u Srbiji. I eto, ja se ovom prilikom zahvaljujem sektoru za međunarodnu saradnju Ministarstva za kulturu, koje je prepoznalo značaj toga, pa kroz svoj fond za mobilnost podržao put Une Stanić. Mislim da je to bilo vrlo značajno. A od jula radimo dalje sa tim regionalnim mladim ansamblom. Eto, još jedan lep detalj. Naš taj regionalni ansambl sa Balkana, taj sekstet, je pozvan da 19. jula nastupi na festivalu Wonderfil u Holandiji. A dan posle toga idu u Tiranu na jedan festival u Beratu. U avgustu idu u Mađarsku na festival Kapoš Fest, gde će biti ti vrhunski umetnici, među kojima su muzičari iz Berlinske filharmonije i, mislim, baš velika imena. Tako da, to su sve te naše aktivnosti koje traju tokom cele godine. Volela bih da se zahvalim svim prijateljima i partnerima na ovom festivalu. Delegacija Evropske unije kroz svoj program Evropa za tebe i ambasada Rumunije koja predsedava Evropskom unijom, koji su za otvaranje festivala omogućili dolazak rumunskog dirigenta. Zatim tu je i Evropska investiciona banka koja ulaže ne samo u infrastrukturne projekte, nego pokušava kad može malo da uloži i u mobilnost ovih mladih talenata iz regiona, da im omogući da se nađu na ovakvom jednom mestu zajedno, kako bi mogli da zajedno i nastupaju i napreduju kroz ove radionice, a ujedno i da nekako utiču na neke bolje odnose u regionu, pošto mislim da je na mladima vrlo važna uloga i da ovakvi projekti u stvari doprinose poboljšanju tih naših odnosa i uopšte regionalne saradnje koje je za nas sve veoma značajno. Da, kako uživanje i za izvođače, i za mlade umetnike, a i za publiku. I za nas, za kraj danas, divnu jednu mladu gošću ste nam doveli. Da, divna mlada gošća, to je jedna od naših mladih Artlink virtuoza, koja je nastupala u okviru festivala kao član ansambla festivalskog, ali i kao solista. Imali smo i taj predfestivalski koncert u Novom Sadu u saradnji sa Zmajevim dečijim igrama koji radimo svake godine. To je jedna divna saradnja i na otvaranju festivala, naravno, Veronika Mona Bogić, koja za sobom ima već toliko nastupa, kao i u ostalom ovi ostali naši mladi talenti. Imali ste prilike da čujete i vaša publika, tako da hvala puno na ovom lepom predstavljanju. Hvala vama, Jovanka, što ste bili moja gošća danas, a Veroniku slušamo za kraj ove priče. Thank you.
Thank you.